Takmičari judo kluba Obrenovac nažalost nisu uspeli da izbore ostanak u Superligi. Takmičenje je održano ovog vikenda u sportskom centru Šumice. Iako je ekipa sastavljena od uglavnom mladih takmičara, ovoga puta u mečeve su ušli sa velikim ambicijama. Imali smo sjajnu ekipu, kao što sam i rekao, i stojim iza toga čvrsto. Pritisak jeste bio veliki, zato što, kao što znaš, pogotovo mali Pavle prvi put je radio, da kažemo, ligu. Kao što znaš, to je najelitnije takmičenje. Ne postoji jači rang takmičenja u džudu od Superlige Srbije. I eto, prosto, mislim da je zbog tog nekog pritiska krenulo onako kako nismo planirali. Obrenovčani su imali dobar žreb, međutim na startu su neočekivano poraženi od ekipe Slavija iz Novog Sada. Tu je Pavle, ajde da kažem, prvu borbu izgubio. Vukan je nakon toga sjajan meč odradio, dobio je taj meč. Nakon toga Milano Đorđe je radio u kategoriji 81 kg i nije išao tok meča onako kako smo pričali pre, kako smo spremali tu neku, da kažem, taktiku. Mislim da se i on malo uplašio, pošto je bio u pitanju Milan Bunčić, on je jako iskusan borac, dosta je stariji. Đole, po mom mišljenju, bio kvalitetniji za ovo takmičenje, bio je spremniji, ali prosto kažem, neiskustvo je dalo danak toga da izgubi tu borbu. Do 90 kg Sarić Marko je odradio sjajan meč, traje svega nekoliko, možda 20 sekundi. Čak nije ni jedan meč izgubio na turniru. Što se tiče Sarića, nemam nikakvu zamerku, ništa. Savršen borac, savršene meče je odradio, taktički tačno sve kako smo pričali. I nažalost, tu je bilo 2-2. U plusu, kada je Ješić izašao, krenuo je jako. Protivnik je dobio dve kazne, sve kako smo pričali. Išli smo na to da dobijemo na kazne, jer isto Nemet je jak borac. Izgurao ga je nakon toga dva puta, nije dobio Nemet kazne. Onda je Ješić dobio dve kazne i na kraju je bilo, da kažem, u golden skoru je Ješki, nažalost, dobio treću kaznu i tako smo izgubili protiv Slavije. Vidno razočarani džudisti naše kluba ušli su meč sa borcem i izgubili. Potom su usledili mečevi za play-out u kom su bila četiri kluba i borio se svako sa svakim. Neizvestan meč protiv žandarmerije završen je rezultatom 3-2 za Beograđane. Usledio je meč sa Partizanom. Vodili smo 2-1, oni su izjednačili na 2-2. I ponovo u plusu, Ješić je imao neku povredu kolena, nije mogao da izađe, ja sam izveo Srkija. Kao što znaš, Srki imao povredu pre 10 dana i mislim da je to razlog zašto je on izgubio takođe na kazne. Dakle, jako su bili tesni svi mečevi, nigde nismo izgubili, da kažemo, 5-0, sve je bilo 3-2. Koliko je turnir bio jak, pokazuje i komentar na sajtu Judo Saveza Srbije, u kom se kaže da su svih 14 klubova imali gotovo iste šanse. Partizan Beograd koji postoji, znate sami koliko ispao iz Superlige. Znači, to govori o kvalitetu, da kažemo, turnira koji je bio ove godine. Rakovica, koja je za mene jedna od dva najveće kluba u Srbiji, ispala je u baražu, dakle, nisu uzeli medalju. To je za mene strašna stvar. Dan posle takmičenja, kada su se utisci malo slegli, analizirani su mečevi. Apsolutno ja preuzimam svu odgovornost kao trener, naravno i kao vođa ekipe, tu nema greške. Momci su dali sve od sebe, znači to su bili mečevi, 200% su dali sebe, nije, znači niko nije izašao tu i kao da je nešto klonuo, to su bili zaista jaki mečevi. Ali bože moj, evo, sledeće godine apsolutno se spremamo za prvu ligu da budemo prvi, znači ne finalisti, nego da budemo prvi, tako da evo, mogu slobodno da dam obećanje da ćemo se vratiti sledeće godine u Superligu, tu gde nam je mesto. Titulu prvaka države odbranili su džudisti Crvene zvezde.